svi pričaju. Celo selo. A čije je dete, to ćemo mi da kažemo. Dokumentarno DNK. Ja sam Duško Matić i želim da proverim da li sam otac jednog deteta. Da otklonimo sumnje, da znam da li je mali moj. Ja ne znam što on sumnja, ja sam samo s njim bila u vezi. To vreme, dok smo bili zajedno 3 godine. Na neki način je to bila moja greška, ali mnogo velika greška, očigledno. Bez obzira na ishod, jer ja sa tom osobom nemam plan neki, tako da mislim da je velika greška. Duško je ološ. Uništio mi je život, et. A mogla sam da se udam. Pa to je bila prljava igra, to je bila jednostavno sa čekušem, kako bi rekao, znači terala vodom svoju vodenicu i da bi me dobila, rodila dijete i to je to. Napustio me je. On je meni obećavao da će da me ženi. Sumnjaju svi moji da dijete nije moje više nego ja, znači to je sigurno. Ja sam rešio da vas pozovem. U stvari, stričevi su me nagovorili na to, znači da pozovem ekipu DNK. Pa ne znamo da li je njegovo dete. To će da se utvrdi. Ne mogu da budem sigurno da kažem da jeste i da nije dok se to ne utvrdi medicinski. To je moje mišljenje. Pa ona je žena nezgodna, radodaljka. To je najkraće. Pa ja mogu reći da je više leteća žena, ta žena, da je leteća, nije neka prava domaćica. Radodaljka ne može da odbije posao. Stoperka, dobra. Pa najbolje bilo za Duška da on zna da utvrdi se čije je to dete, da li je njegovo ili nije. Duško, buduća s njom, je nikakva. Kada budem saznao, tačno će znati kako i šta dalje. Ja sam sigurna da je dete njegovo. Ako je njegovo dete, možda se nadamo lepom. Ako nije, svak na svoju stranu, doviđenja. Ništa drugo. Doviđenja, prijatno. Doviđenja i prijatno. Dokumentarno Duško Matić. Dobar dan. Što je lepo, prosto mi žao ovako da gazim po ovom. Voljam se našao po ovom belom cveću. Malo cveće. Bele rade. Bele rade. Bele rade, bele rade. Znate, dobro. Ali ne moram ja da si izvolim. Ne moram. E, dobro. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Dušanka. Dobro, drago mi. Došli. Kako ste? Baš mi je drago da vas vidim stvarno. Kad ste vi tu, dobro sam, znači, očigledno da smo bolji. U javnosti, inače, ja gledam preko TV-a. I kako vam se sviđa? I uživam u vašoj emisiji. Odlična emisija, znači, ako ima još dobrih emisija, nije to jedina. Jako divno. Znači, ima lepih emisija baš. Koje vi volite emisije? Najviše DNK i od srca, što rade kuće. Aha, da, što mi se nađe. Tako, mislim, sad ne mogu setim. Pred kamerama svega. Da. Aj, izvolite. Ali imate tremu? Imam malo tremu. Zato se ljuljate. Ajde. Nemojte da se ljuljate, to proći će ta trema. Dobro, izvolite vi mene. Ajde, da se smestimo. Očite. Ali pre nego što sednemo, ja mogu da vas zamolim da stavimo negde, imam ja moj punjač i telefon, pošto ja nemam dobar telefon, svi ovi imaju iPhone, ja nemam, imam samo, hoće radi na moj punjač. E, tu ću ja da uključim. Dobro. Tu ću ja da uključim. Da. E, mora da se utiša zato što neće. E, tako, sad se on puni, ima onaj grom. Znate, ja dok ne vidim grom, ništa. I kako da dobijem ja iPhone ko one što imaju kad ja nemam iPhone? Nadimak. Ja imam taj stari telefon, ali možda nekad budem imala iPhone. To se dobija reality, očigledno. Ti nadinci, očigledno. Da, ali pošto su ti reality svi namešteni, a mi smo dokumentarna emisija,
nije ništa namešteno, znači nosi se telefon koji ne radi samo na određeni punjač pun. Nema se. Pa nema se, šta da se. Da. Ajde. Kako živimo taj naš život koji naš, ja što živim u malo. Svako svoj život živi. Ajde, ja ću ovdje da prođem, valjda ja, tako treba. Izvinite malo, radi. Ne, ne, ništa, mogu ja. Ja sam sad malo smršala pa mogu ovaj da se provučem. Nemojte samo da mi zamerite, malo mi izaka na torbice. Evo vidite, ovo sve ovo. Ali dobro, nema veze, lepo mi se slaže. Pa nešto. Ja nosim lepo, kao da je... Sve lepo. Nismo to vetili nešto. E, pa to, ja nosim sve kao da je preskupo, pa da. To vi samo da ubijate vremu nama. Vi ja stalo sve krasi. Jeste za kao piće neko sad možda je... Ne, ne, nemojte, sad moramo da radimo. Dok mama sprema kafu, da se mi malo ispričamo. Može. Prvo ću da pitam ovako, možemo na ti? Može, naravno. Da li treniraš kao konj ili koliko treniraš i da li uopšte treniraš? Jer imaš ta ramena, trapez, to telo. Pa nije ništa naročito. Znači nekad sam vežbao karate, sad ovaj rekreativno malo. Biciklo i plivanje, tako fizički poslovi. Da. Ništa naročito. To je baš dobro jer ja vidim to su lepe ruke, ramena. A nije to ništa, sve. Pa nije da skinjem da se doteram da... Malo da se sredim za leto. Kao, pa ovo nije sad sređeno. Pa nije to ništa, to je tek početak. Početak? Da, ja bih baš volila da sam na tom početku, ali dobro, nema veze. Nije sve u fizičkom izgledu, mislim, to. Nego ima nešto i... Da, ima nešto i to, mislim. Gde ima nešto? I u duši, i ono, znaš, u pameti. Pa jesmo mi došli ovdje zbog te žene koja je imala nešto u duši i pameti ili je bila dobra riba ili pa kako? Pa nije ona imala ni u duši ni u pameti, tako da to je bila moja greška, znači. A hoću sve iz početka čujem, gdje su sad svi ti ljudi? Ko je tebi rodio to dete? Pa rodila mi je prijateljica tadašnja, drugarice, kako bi ja to rekao. To je bila, kako prijateljica to rodila ti dete? To je bila druženje, onako, bez veze. Ne razumem, bez veze druženja, ona je ostala u drugom stanju. A eto, ozbiljno, znači, to je bilo druženje, znači, bez obaveza, onako, i sad ona je... Druženje sa seksom? Jeste, i ona je ostala, ona je željela da me dobije time što će rodi bebu. Aha. I ništa, znači, ja se nisam se ženio s njom, to je to, znači. A pre koliko se to desilo vremena? Pa, ne puni 7 godina. Šest godina, 7 mjeseci. I koliko ste se vi tako družili pre toga? Pa, družili smo se možda. Dvije godine, možda tako. A što ona nije bila tvoja devojka? Pa, to je bilo nešto nezvanično i nešto onako bez veze, znači to je jednostavno strast, ništa više. To je bila bez veze, mislim. Moja greška je to bila jedna od većih greški života. A jel ti misliš da to nije tvoje dete? Pa, ja naravno sumnjam, znači... Pa ona ima puno prijatelja bez veze ili? Pa, ima... Bila, čuo sam neke priče o njoj, tako da... Znači, kakve? Pa, to znači da je imala njih, tako... Njih pored mene, znači imala još njih i tako da... Muškaraca, drugara? Pa, otkud znamo, tako da sumnjiva mi je bila... A ko to priča? Pa, priča je narod priča, znači ja... Narod priča ne zatvara? Jeste, ja neću da je blatim i ništa, znači... Ali narod više priča nego što će, mnogo više nego što ću ja reći sada. A tvoja majka i tvoja porodica, šta oni kažu, su oni nju upoznali? Pa jesu. Znači, mi smo u fair odnosima, mi smo... I dalje ste drugari? Ne, mi smo u normalnom odnosima, samo mi smo drugari, ali čisto drugari, nema više ništa, znači, kao nekad, znači, to što smo se zezali. Da. Znači, to što je bilo, znači. A kako se tako zezate i onda dođe... Neka veza, bez obaveza, drugarski, eto, znači, to je ona mene iskoristila. Ona je želala da se uda za tebe. Želala se uda za mene time što će roditi dijete da... A volela te ona, znači njoj to nije bilo zezanje. Pa možda me volela, ne znam, znači, moguće. Znači, klasično ono iz filmova što se čuje, uvatila te na dijete. Moguće, stvarno, da me volela i to je to, znači, uglavnom, htjela je da me dobije na taj način. Ali nije uspjela. Pa, ali vidiš ti to dijete? Pa idemo, mjesečno, znači, ide, znači, ja malo poštujem, znači, kao, znači... Kao da je moj, sigurno, znači, tako ga poštujem, znači. Da, a kako, malo mi je čudno, kako se to poštuje malo dete? Kao poštuješ ga? Aj, ide se redovno, znači, obilazi se i... A osjećaš neku ljubav ili kao poštovanje? Pa osjeća se, naravno, osjeća se. Da. Naravno. Znači, ja sam malog... Pa ga voliš, to?
Pa volim. Mislim, ja naprijed poštujem kasirku u prodavnici. Ako se utvrdi da je moj 100%, znači onda ću ga voljeti još više, naravno da ga volim. Naravno. Ali voli on tebe? Pa trebalo bi da ga voli. Zove me on... tata i znači... Pa ti misliš da si ti njegov tata? Pa, nemam šta da mislim, vi ste tu da utvrdite, tako da ja... Ja sam osumnjičen, što bi rekli. A šta ti kažeš, doći će svi da pričaju moja porodica, šta oni kažu? Pa kažu, on je šta mogu kaži, još gore nego ja, mislim. Oni misle da ona promisuje tebe. Oni misle sigurno da mali nije moj. Pa liči na tebe. Pa slabo nešto. Slabo liči. Mhm. Aj zovi majku sad da pitam i nju. Molim te. E, majka, aj sedite. Evo majke. Sedite. Mnogo vam je zgodan sin. Može on. A to sam da uvijek nije trebio. Gajila sam ga, žrtvovala sebe, svoj život za njega. Sama sam ga gajila. To genetika, kako je povuko da bude tako zgodan? Samo hrana nalazila njega, otac je umro kad je imao 3 godine. Joj. Pa li bio zgodan taj vaš muž? Pa jest. A ta njegova devojka, ona zgodna, lepa, drugarica? Pa dobro, dobra je, nako je mirna, mirna. Šta on kaže, nije dobro, ima 100 drugova? Tunjava, pa hoće da vara, prevarla je ga. Tunjava hoće da vara? Nije nju upoznao kao devojka, da mu bude. I ona ga odmah na startu prevarila. Pa što mi nisi to rekao? I posle ostali drugovi. Ona je plakala da mu bude drugarica, da se ne razilaze, budimo drugovi. Tak se vodali, ja kažem. A kako su to drugovi, a onda napravili dete? Ne znam kako, jel se to... Pa iz drugarskog, otko znam, išli su na plažu, išao njoj na slavu, tamo vam, družili se obje. Pa jeste vi imali drugove, stiši na plažu, pa ste... Kao drugarić, pa nije, zna se to, ali sad ta vremena, šta ja znam kako ona... Ona je njega volela, meni je rekla da se zaljubla i da ga voli. Uh-huh. On nju, kad dođe ovdje s njome, da. On kaže, ovo mi je drugarica predstavi, ona kaže, devojka, smije se. On nije devojka, drugarica, znaš, jesmo... A što on, on kaže da ona nije, ni ovaj, da nema ni dušu, ni telo, ni ništa, kaže, to je bila neka strast. Da. Sad ja ne mogu da shvatim u šta se on to, ta strast, šta je probudilo tu strast? Pa nije mogao da je voli, otko zna. Nije mogao da je zavoli. Pa možda zbog tog to jako zanimljivog izraza tunjava. Kaže se, to je baš interesantan izraz. Pa, onako... Kao, na primjer, kuvana noga je od kokoške iz lonca. Ne misli ja ni na šta ona, baš i briga, opušten, onako... On je vatra, on je živ. A, rasterećena? On je vatra. A vidra traži vidra. On je živa, svjesna. A ona je mirna, ona će ceo dan gledat TV i tipkati telefon, dete nek ide kud hoće, radi šta hoće. Malo su ga napustali, ja se napred izvinjavam, imat ćete priliku da vidite. Da. Mali lupeta i to. Lupeta? Pa bi želela ja da... Pa jel vi mislite da li je to njegovo dete ili šta bi misli? Otko zna. Koliko li ona njega varala? Kako te tunjave uvek nađu, te zvodne? Ajde to mi objasnite. Ona je meni ne, lepo, ja sam je pitala kao majka. Ivana, sine, kaži mi lepo. O čemu se radi, je li njegovo ili nije? Da. Ona je rekla da je imala nekog dok je, na primjer, s njim bila. I aj sad vi meni objasnite to. Kako to? Imala i u tome nije ni ona sigurna. Kako to ide? Šta vi mislite u životu? Kako? Kaže, bila sam, imala kako? Sam. Kako? Pitam ja, kako? Kako? I ja se pitam. Te i tunjave stavljaju, šta je to? I meni to nije. Zašto se vama s godima sviđaju te tunjave? Nataša, hvala na komplimentu. Ne, stvarno me zanima. Sluša, ja, on nije nikakav kompliment, to je činjenje. U današnje vrijeme, da bi imao dobru ribu, treba imaš pare. Znači, para vrti da neće burgija, tako kažu, tako da... Čekajte, sad ti meni kažeš da si ti imao pare, ti bi imao bolju ribu. 100%. Pa da li sam ja, sad ne znam, da li sam ja da sam neka milionerka, za koga bi se onda udala, majko? Znači... Ne, moj muž super, znači sad došao bi Superman iz Hollywooda neki. Po meni je, ja ne znam šta vam mladna sad gleda, samo... Lovu. Lovu, auto, dobro, provod, da ne radi ništa. A po meni je samo unutra što postoji, da bude drug, da bude veran, da pazi, da voli. Ljubav. Za mene je samo ljubav.
Meni je nju bilo žao kad je ona meni rekla, na primjer, da ga voli, a on nju ne može da voli. To mi je problem. Pa on ima neki zid, blokadu, šta ima? Otko zna. Zašto nisi ne slažem ovo? Se ni u čemu, potpuno su različita dva svijeta i to. Ona je suprotnost od onoga što ja volim. Da, on ne može da je zavoli, ja. A kako si ti mogao da imaš s njom te seksualne odnose učestale, a ne voliš? Pa to je bilo sam druženje, čisto znači, to nije bilo... Ali ne, ja kad se družim, ja idem, pa onda mi ono kuglamo ili, na primjer, gledamo neke filme u bioskop, idemo ili, ne znam, kokamo kokice kući i ja pravim male sandviče kad se družimo. A ovo je bilo strastveno druženje, znači, strastveno je... A kad je strastveno, mi pocepamo litar džeka isto strastveno sa drugarima. U tome su oni naslavi da vuku izgleda njega kad je... Koliko je bilo pare, toliko je bilo muzika, znači ja nisam ništa u to vrijeme mogao da nađem malo bolje. Malo popio i uradila mu što je bilo. Sam na nju, jedan drug mi je nju upoznao tu, znači drugaricu, mislim, takozvana drugarica. Da. To dobro, morat ću to malo da... Ona me iskoristila, to je neki termin, mislim, ja sam u mojoj firmi pričao, pekare gdje sam radio, pričao sam o tome. I svi mi se smiju toj drugarica, ali u stvari je tako bilo. Znači, koristila te? Ba nije bilo osjećanja nikakvi sad. Ona je to koristila. Da, znači ti dođeš, u stvari žrtva si, ti si žrtva. Da sam. A čekajte sad, ovo je, sad on kaže bez njegovog znanja, ona je krila tu trudnoću. Krila do 7 mjeseci. A i onda što? Je kazala i majke i nama, meni i Dulu, Dušku. Krila zato što ćemo je prekinuti, bojala se trudnoću. Bojala se da je on, primijetila je da je možda neće uzeti. Pa terala je vodu na svoju vodenicu. Tako se kaže narod. I onda je bilo kasno, onda je rodila, išli smo, nismo koliko smo god mogli tu bebu gledali. Bilo smo sve. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Vladin. Drago mi je. Što me je devojačko još. Dobar dan, ja sam Nataša. Kako ste? Dobro. Bog vidi. Da, lepo ljudi vreme. Baš lepo je, radna doba, na selu se radi, živi. To je dobro. U penziji radiš. Jel to njegovo dete? To ne zna ni ona osoba, a kamo li onda zna, a mi ni slučajno. A kakva je to osoba? Pa vidit ćete kako je. Nestabilno. Nestabilno? Radodajka. Eto, ja rekao što rekao. Radodajka? Baš tako. Voli. Aj joj, Bože. Ima dobru dušu. Ma dušu. Da. Pa dobro, ali šta, možda žena stvarno voli? Pa šta je, pa ne, nije on ništa protiv toga, to je nalična stvar. Da. Ništa više. A što to dijete je krila trudnoću, šta je to bilo? Moguće je svašta. Ali on kaže da je on s njom bio 2 godine, da su se družili. Ja nisam bio s njim. Moguće da je bio, ali nije on bio jedini sa njom. Ja mislim baš sigurno. A gdje ste vi to čuli da je ona radodajka? To je poznato. Kako to? To je poznato. Stoperka, čovječe, njego stigne stoperka. To je širi. Pa dobro, možda devojka nema kola. Ko? Pa stopira. Pa poznaje, poznata je prilično u širi. Znaju nju. Ali vidite kako ga voljela, htjela dete da mu rodi i sve, voli ga. A da vas pitam, je li ona nekad vas ustopirala? Ne. Šta? Ja sam je vidio na ulici koliko puta istopirala je. Pa vozite vi kola? Vozite. Pa jeste joj stali? Pa neki, možda zbog Dula sam stavio neki 2 puta, slučajno. Ali više puta nisam. Ja nisam kupio, za nakve osobe, nisam kupio kola. Zbog nje? Pa zbog nakve osobe nisam, ne bi povezao. Zbog takvih? Ne bi povezao Džak Puževa. Džak Puževa? Da, puževi su dobri kad se dobro spreme. A da, vole. Da se jedu, da. Da, jeste, može to ovo da bude specijalitet. Koliko je vas gledao na televiziji. Mene? Da, a sad ja kod vas u dvorištu, a u stvari je scena, znate Muppet Show? Ona dva Muppetovca, mi došli da čujemo, oni imaju šta da kažu, kao pravi mali Muppet Show. Jel da? Da. I šta kažete to na televiziji? Vi znate ovaj deo sa televizije, kad ja stavljam rukavicu, jel vam se to dopada? Meni je sve jedno. Sveno? Da. Evo vidite, sad ću ja njemu da uzmem bris, ti zini, a ja vas da vas pitam, ovaj mali, zgodni momak, biciklista, kakav je on? Vredan. Vredan? Vredan i pošten. Pošten. Ali pogrešno. Pogrešno se obrušio.
E, nailazi traktor i onda zbog buke, sad da se ne navikujemo, odo ja i vidimo se kad donesem rezultate, je li vaš? Ja i nema pa da pa mu ne bi bilo loše da svi dođemo, ali dogovorit ćemo se. Da, ajde, doviđenja. Idemo sa autom, ne? Prijetno. Ekipa emisije DNK uputila se ka susednom selu gde je živela Ivana sa detetom i majkom. Dobar dan. Kako ste? Ja sam Nataša. Ja sam Rada. Pa de, šta ja čujem? Dobar dan. Ja sam Nataša. Drago mi je. Hoćemo ovde za ovaj sto. Vidjela ja mnogo mi lepo. Ovde je ladovina u sobi. Ali ovde se meni sviđa. Bolje nam je ovde u letnjoj baštici. Dođite. Da, pa da, tu ćemo. E, ja ću ovde, a vi sedite, evo, kako god hoćete. E, sad prvo, pre nego što ja budem pričala s ovim odraslima, ove teme za odrasle, da ja tebi uzmem bris i onda ti da ideš da se igraš, je li važi? Može? Malo si musav. A, što se nisi umio, bre? Posao. Što se nisi umio? Idi ti malo u sobu da mi pričamo, pa ću te ja zvati posle. Tako mora, važi. Ajde. I umi se usput ako stigneš. E, važi, čao. Pa dobar je. Da. Kažete kopu, sve će s vama. Još što je pametan, on zna u sat, sad, 6 godina. Zna gledano u sat. 10:45, on kaže bako. Koliko je sat, kad 10:45? Poslušaj, evo, sluša. Na. A kako ide ova priča sa Duletom? Ispričaj sve od početka, sve slobodno pričaj. Neki zajednički naš drugi nas upoznao, zvao se Željko. Upoznao i ja smo i Dule se počeli da se družimo. 3 godine. Posle 3 godine ja sam ostala trudna. A kako ste se vi to družili kao drugovi, a ti ostala trudna? To mi uopšte nije jasno. Ali nismo mi bili drugovi. Mi smo bili u vezi. Vesi? Da. Pa kako ti kažeš, počeli smo se družiti. I on kaže, ona mi je bila drugarica. Ja. Pa malo to malo čudno. A, pa je, on kaže njoj drugarice kad je zovne telefon, kad desi drugarice, šta radiš? Tako. Neki ona ispriča, pa ću ja postati. Ajde, ajde, ispričaj. Ispričaj vana slobodno, jer nemoj ništa kriti, znači ispričaj. Znate što, ja sam decembru mesecu bila kod njega, kupila sam televizor. I išli smo da probamo televizor i spavali smo zajedno. Ja sam tada ostala trudna u decembru mjesecu sa njim. Kad ste isprobavali televizor? Da. Pa, kako to tako se namisli baš? Ali ja sam čula da si ti krila tu, nisi htjela da mu kažeš da si trudna. Ja sam rekla njim. I on je znao? Da. Pa šta je rekao? Kad je saznao, šta je rekao? Rekao je da će da prizna dete ko što je priznao. Čekajte, pa što, on zna da je to njegovo dete, priznao ga šta? Priznao je. Pa što sad, što je nazvao? Ne znam. Jeste vi u kontaktu uopšte? Jesmo. Dolazi. I? I donosi 2.500 dinara i 3. Za dete? Da. Pa jel kupi ovako nešto i to? Kupi. Kakav je on, taj Dule? On je ološ čovjeka. Ološ? A što si onda ti, može ona ti da bude, mamba? Što si ti onda bila s njim kad je on ološ? Pa na kraju sam saznala da je budala čovjeka. Nemoj tako reći. Nemoj tako reći ološ. Pa jeste ološ. Jedno drugog nemojte grbiti. Znači, reci sve kako je bilo i to je to. Dete si stvorila sa njim i to je to. Ološ. Ona sad ološ, što je poslok ovu. Ne može da kaže ološ. Mogu. I on je mene sigurno gradio. Pa neka gradi on šta hoće. Bitno je dete, da se dete školuje. Da se dete izvede na puta. Nemoj tako da kažeš ološ. Kaži lepo, rodila sam s tim dete. Dete sam rodila sa njim i 100% sam sigurna da je njegov. Nisam ni sa kim išla, nego samo sa njim sam. On je rekao kako ona išla s nekim. A ja ću poslije sve redom reći.
A zašto Ološ? Zbog čega? Tako zato što je jednom se napio i udario me u stomak. Kad sam bila trudna s malim. E pa tako reci. Tako ja sam zaboravila to. Reci slobodno. Kako je to mogao da uradi? Reci slobodno, reci se. Kako ste mogli takav detalj da zaboravite? Da se to desi? Ona je meni kazala kasnije. Kad je Zorana rodila poslentak. Pa ako je to uradio, onda stvarno možemo da kažemo da je Ološ. Ovaj... Hoću ja da pričam. Pričat ćete, ali pre toga moram da kažem da žena ne sme da trpi nikakvu vrstu nasilja. Ni fizičkog, ni verbalnog, nikakvog. Ona je ćutala. Sam da to dete rodi i rodila je i... A mogu da vas zamolim sad da nas ostavite malo nasamom da ja se Ivano popišem? Baš ljubim. Kakav je život ovde? Na selu mislim. Da. Pa dobro. Ja sam žena. Sve imate, sve je u redu. Da. A ljubav li taj život? Je li ima tu izbora, je li ima? Ja sam vidjela, na primjer, tu dečka se. On je jako zgodan. Baš je zgodan. A šta mu vredi što je zgodan kad je lud? Kako lud? Da su tebi svidjelo to što je on zgodan? Jeste. Ali, šta je bio problem? I problem je i njegova majka. Isto veliki problem. Što? Ona ide gatarama, ide ođama. Što tamo radi? Jeste. A što ide? Hoće da ga uvrača. Zbog čega? A da mu kaže da nije, da ja nisam s njim rodila dete i to. Ona tvrdi. Čega ona tebe ne voli? Ne znam. A kako ti je prihvatila u početku? Lepo. Do kog trenutka? Pa ona je obećavala da će dete da se gaji dole u šor. Da će dete da prihvate, a mene neću. Kad bude dete malo porasla. A što tebe neće da prihvate? Ne znam. A si ti to pitala? A neće ono obavisi. Tebi je teško zbog toga. Pa jeste. On meni donosi 2,5-3 hiljade dinara, od toga ne mogu da živi. A ti njega voliš još uvijek? Pa volim ja njega, ne mrzim ja nikoga. Meni sada deluje kao da si ti na ivici suza. Nisam. Šta bi ti volela ovako najviše u životu? Da on plaća detetu. Alimentaciju? Da. A jesi ti našao nekog novog dečka? To nisam još našla. Pa bi volela da nađeš nekog? Za sad ne. Ne zanima te? Ne. Tebe zanima samo alimentacija i to da ti bude lakše i to je to. Jeste. Dobro, ništa. Ja sam uzela bris, mi idemo i onda kad budemo donali rezultate, a možemo svi zajedno da se nađemo? Može, može. Može. A za koliko će to biti? Za nedelju dana. A može? Može. I svi da budemo, i on i svi, jel da? E, dobro, baši. Nešto su mi oni pričali, ako bude njegovo dete, da će tu da padne neko prase, veselje, možda neka svadba, možda se vas dvoje pomirite. To se nikad ne zna. Možda on prelomi, možda taj ođa nešto zavrača drugačije. Otkud znaš? Ajde, vidimo se za nedelju dana. Baži, čao. Ćao. Proces se nastavlja u Beogradu u laboratoriji Centra za genetiku. Za veoma kratko vreme ekipa će biti spremna za povratak u Loznicu. Naravno, ovoga puta sa gotovom analizom. Evo nas. Izvolite, ajde, izlazi. Rekla sam da vidiš, možda sam. A može, e, dobro. Stigli smo.
čega, evo ja ću vrata, dopusti meni. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro smo, a vi? Ovde ste pripremili da nas sačekate. Malo, da, malo da. Ćao, strava. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Kako dobro ste? Dobar dan. Dobar dan. Sa svima da se pozdravim. Dobar dan, dobar kako dobar ste? Dobar dan. Dobar dan, i vi ste ovde? Aha, e, lepo. Da. Pa, šta radite tu? A? Dođi, doka. Dobar dan. Ćao. Od ljubi, baba. Od baba ljubi, djete. Nešto je stidljiv? Dođi, što se kriješ? Neće čike dobre. A nećeš samo da se pozdraviš, ne? Neće čike dobre. Ne se ljutim što? Sad se... Znate kako, najbolje... Hoćeš ti da ideš u kuću da si igraš, a da ja pričam sa matorcima, što se kaže na ovom našem jeziku. Ajde. Ajde mi da sednemo svi. Ovde mogu da sednu ovaj glavni akteri, da kažem mladenci. Vi ste najgorniji. Ivana? Ustajama, evo, neka on sedne ovde pored mene. Da. Evo, ja mogu ovde. Lepo smo se smestili, možemo da počnemo. Možemo. Hoću da mi ispričate šta se sve dešavalo od kad smo mi bili prošli put. Pa, krećio sam kuću i tako malo, malo poslova. Ma između vas. Ma ništa se nije dešavalo, eto, prošlo je vreme brzo. Či krećilo se, radilo se nešto malo košenje trave i tako. Ivana, šta je bilo? Hoćemo kod tebe, nećemo kod tebe, kuršlus. Da, telefonom neću, su se čuli. Ja kamere nisam tela. Se telefonom. Tamo? Da. A ovde je u redu? U redu. A zbog čega ne tamo kamere, majka? Pa tako. Što prvo nisam ja zdrava i kažu mi tam komšiluk da je sve laž. Eto, da ti kažem, šta, dete, znači ja ne lažem ništa. Ja sam je slobodna i došla sam. Nema veze i ako njegovo dete i ako nije njegovo dete. A šta kažu komšije? To kažu, znam. To je sve laž, to je ovaj, kao da vi radite neku, ovaj, sad ne mogu da setim. Lažno. O, nije lažno, nego kao neki, ovaj, kak se ona zove? Reality. Reality. Tako su mi rekle tam komšije svi. I kaže, trebala si ideš preko Loznice, preko doktora, 70.000 dinara to košta. I trebala si ideš to... Pa jel, vi znate da smo mi dokumentarna emisija. Detetu se, kaže, vadi iz srža, iz kičme, kaže, i kosa, a ne, kaže, bris. Meni je sad stvarno komplikovano naširoko da vam objašnjavam i sad tu da vam navodim. Zato ću da budem kratka. Nije laž, sve je onako kako jeste i ono što mi uradimo to je tako, pa posle vi možete da proveravate. Da... Ja, kaže sna u mene, kaže, od 100 žena nijedno nije, kaže, očeo dete. Da. Tako da kaže, meni sna moja kaže. Ništa. A sad dete, ja nisam ništa to izmislio. Da, dobro, ništa. Ja nisam ništa kriva tu, jesam kriva šta, ja ništa. Ne znam ja znači, na koju vodenicu ona vodu tera, ali... Ako je njegovo dete, njegovo, ako nije, ništa. A ko je koga nazivao pogrdnim imenima? Ona meni. Ko? Ti. Kad bre, Ivana? Nazivala si me da sam kurva. Kad, ne daj Bože, dijete. Jesi. Ima tu telefonu ako ona zvala tebe. Nisam, ne do Bog, to ti nikad nisam rekla, debiti yes, to yes. Rekla dijete. Kako jesam, ništa ti rekla, nisam. I da nije nisam. Njegovo dete, to je Ivana. I da nije, nije njegovo dete. Stalo si vikala kak nije njegovo dete. Nikad djete, nisam nije, rekla, nije. To ne želim, jesi, svak ima pravo na rekla. Svoj život. Ne jesi rekla. Ja ne lažem ništa, ja sam stvarno iskrena žena. Jer ja vama lepo kam, ako nije njegovo dete, u redu je sve. Ništa, ja nisam rekla, moje dete ne mogu da ubijem i neću da je grdim. Ima pravo na svoj život. Znači, neka traži dalje ko je tata. Na životu joj nisam rekla reč. Ako nije njegov. A on je dolazio tamo i spavao sa Ivanom. Dolazio je spavao, znači... I kako možeš da rekneš da sam ti rekla? Jesi rekla, jesi. To ti u životu nisam nikada rekla. Nikad nikome ne bi rekla. Svako ima pravo na svoj život. Nemoj da lažeš. Nikad. Sam rekla, ljutiti se, nemoj proveriti, moramo i drugi ne veruju i svi kažu idemo davamo tuđem djetetu i hoću da znam čije ja djete u životu ti nisam rekla. Da se snimi. Ti nisi s njim u braku, ti imaš pravo na svoj život, uvek sam ti rekla.
ti imaj koga hoćeš, idi s kim hoćeš. Dule sto puta. Znači, Dule kad džabe, neće sa tobom, znači... Davati tuđe. To mi je žao, to si me uvredila, jer to u životu mogu da se zakunem da to nisam rekla. Ja mogu da se zakunem u crkvi da si ti to rekla. Zakuni se pa ćemo vidjeti. Kad je rekla to? Juče i prekuče. Naopako. Pa jeste kazali ili niste? Nisam rekla Boga mi, jedino. A što je tačno kazala Ivana? Da sam ja kurva. Vidi kako voli da laži. I nije dulo dete, tako reci pa reci. Da se ja prosvjetujušem po loznici. Sam rekla ovi kad dođu da budemo zajedno. Vidjet ćemo s njima ili kod nas ili kod vas. Ta je pričala, toga nema ništa. Šta je pričala, važno je čije dete. A šta na sve ovog stričevi kažu? Pa važni su nalazi, šta je uopšte se on pričao međusobno, ne znam. Bitni su nalaz, to je istina, je sprava. A sve ostalo, to je sve bez veze. Kažu to nije kako bitno. Je pušten, kako je... To je smrt. To je vaspitanje matere i babe. Pa dobro. To je u redu. Jel mogu nešto da vam kažem? Kažite mi sve. A moje mišljenje, bit će veliki problem za njega ako se ustanovi da je njegovo, da je Dulovo, jer je mal puno nevaspitan, napuštan. Neće se priviknuti ovdje. Imaće problema uvek dokle god je sa njim, uvek će imati. Sad, gdje će da bude, ako je njegovo, ne možete vi stalno odlučivati gdje će da bude, zavisi do njega. Kako pravo ima na to? I kakvi je zakon? Ne možeš ti Ivana određivati gdje će da bude. Razgovarala sam danas. Ima zakona, kako zakon stoji. Ivana, kako se ti osjećaš? Jel imaš nešto da kažeš? Pa vidite, ova žena me je napala na telefon. I grozno se osjećam zbog njih. Zato toliko nije ni važno, važno si nalaz. Pa ja vidim sad njega ovdje u celoj priči, niko ništa ne pita. Pa šta ću, ja se čudim, znači šta se lupeta, šta se lupeta, koje gluposti se priča, ja se samo čudim, znaš. Znači ona nju mnogo poštuje što... time što priča neistine. Moja mama je mene navraćala da nju oženim, znači još pre 6-7 godina, navraćala me uzastopno. Kako Dule navraćala kad... Znači, ja sam rekao ili ja iz kuće, ili ona, znači ja ne mogu da oženim šta bilo, znači to je to. Znači, dva smo sveta različita, to je to. Pa vidio si, znači, nebo i zemlja. Zajedno. Dolazio tamo i vidio ti ko je naša. Znači, nemamo ništa zajedničko. Ivana, cok ćete. Kako? Kao da sve to što priča nije tačno. Pa je li tačno ili nije? Nije. Pa kako je? Šta je istina? Istina je da je dolazio 2 godine, bio je samo. I spavao je kod mene, i spala sam ja i ovdje. Kod njega. Ona je slagala se. Kako? Kod nje nikad nisam načio. Jesi. Nikad nisam načio. Ne. Ili Linda Vašer, bio si pijan. Načio sam samo jedno, čim se me upoznao, nikad više. Ti se bojiš manje. Samo jedno sam je načio. Bolesna sam, eto. Nije mi dobro. Šta ste vi kazali? Ja? Da. Ono što je rekla gospođa, ja sam to potvrdio samo. A nismo čuli, šta je ona rekla? A niste čuli. Ja čuo, zaboravi. Je li rekla ženska da je bolesna? To, a vi ste? Ja sam rekao da je istina. Da, a kako vi to znate? Ti kažeš odavno je bolesan. Nju podržavam. Ti kažeš odavno je bolesan, tako si rekao. Ja sam čula dobro. Jel da, ja nije, da nije tako, ne bi stopirala po Loznici, kaže. Mene boli glava, grdite, šta vi imate sa njom što ona ide u Loznicu? Ona mora da ode... A vidi narod, dete. Vidi narod. Ona čoveč. Ide poslom, ide kupi me lekove, znači oni svi... Što je otišao u Loznicu? Šta ti u Loznicu? On njoj kaže... Ja idem u opštinu, ja sam dobra i sa gradonačelnikom i sa svima sam dobra u Loznici. Da. Imam pravo da idem. Pa jel možete da mi završite tamo da igram jednu dečiju predstavu? Ako hoće opština to da kupi za decu, ako ste dobri sa tim gradonačelnikom. Ma ona je se učlanila tamo u stranku njihovu. U stranku? Pa kako je u stranci? Super lepo. Super lepo? Da. A i šta radite tamo? Pa ništa, kad me nazovu na telefon ja odem tamo i budem sa njima na mitinzima.
A, na mitinzima? Da, mitinzima. Ništa, nije mi to. Meni treba neka više instanca. Znači, ne mitinzi, lepljenje plakata, nego neko malo odgovorniji. Ali to, kad budete napredovali, ja ću vas kontaktirati, jel važi? Ništa, sad da pređemo na... Imamo malo te ove, kako se zove, psihoze. Znači, to su mali poremećaj i onda, na primjer, sad me nervira što je ovo otišlo i ja to moram da namestim. Vidite kako to... Ja isto. Da, stalno da bude sve uredno. Da pređemo na stvar. Čitar zavar. Ko je nam se zvao? On. Ja sam zvao. Znači, on čita rezultate, ali može? Može. Druga strana, naglas, samo ću te zamoliti. Ja već znam rezultat, a dobro. Nema veze, prilike znam. Kakav je rezultat? Pa ja mislim da je rezultat pozitivan, znači... Tako ja osjećam. Tako osjećaš? Da. Pozitivan da je dete tvoje? Da, osjećam da je mali moj, znači da je rezultat pozitivan. Samo ću te zamoliti od prve reči ovde, mišljenje da čitaš naglas odmah, evo odavde. Eto, tu, naglas. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji uzorak obeležen sa Duško Matić nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Mogu još jedno ponoviti? Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Duško Matić nije biološki otac osobe čiji je uzorak obeležen sa... Sad si slobodan. Sad ti imaš i sreće za to. Eto, dobro. Nemam ništa. Nako bi imao probleme. Verovali smo i ja i ti. Eto, verovali smo. Ej, da pogrešno verovali. Pomagali, dete, dobro. Pogrešno si verovali. To nije greška, pomogla bi uvek svačije da sam u boljoj mogućnosti. Ivana, šta imaš da kažeš? Ništa ni da kažeš. Tata će se naći. Pa možda znaš ko bi mogao da mu bude otac? Znam. Ali neću da kažem ovdje pred kamerama. Reću socijalnoj radnici i gotovo. Što je to? Dule, čuvaj to dobro. Zahvala. A ovaj, jel može i vama to da dobije? Može da se kopira. Da, pa može da kopira. Nemoj to da daješ. Dule, to ti čuvaj sebi, original. Original čuvaj. Ja to tebi ostaje. Ako treba, fotokopiraj, daj nekom, to ostavljaj. Ostavljaj te. Dobro, hvala Bog što si rešio da znaš šta i kako. Šta kaže Duletova majka? Pravu istinu. Ništa. Iznenađila sam. Verovala sam ja po njemu. Baš sam iznenađena i žao mi ja šta mogu. Hvala Bog. I parama dala. To je tako desilo. I kad sad gospođa misli odakle je dete dolar oda. Nemoj se ti sikirati. Ne, nije ti, nije gospođa ti, ona. Nemoj da se sikira. Što nije rekla njemu odmah, ne može da zvati ljude, nije to tvoje. Nađe se. Nego, ićemo jednog do drugog, pa sad koji prije... A dobro, to je njen problem sada. Nemoj da vređaš nikoga. Nema problem, neka traži. Neka tuži on, ima pravo da je tuži, tako. Prošli put kada sam bila kod vas, kada su se isključile kamere, saznala sam da ona uopšte nije imala lak život. Nije. To je istina. Da je si imala jako teško detinjstvo. Bez oca Gajena, moj brat, znate da sam rekla vam tam na terasi, tuko nas obade, išla sam po tuđim kućama spala i to je to. I muž mi poginao na ratištu, brat mi umro pre 3 godine. Kako se Ivana? Tako da nemamo nikoga, ja ne mogu. A ja ću reći socijalnoj radnici ko je dat moj mom detetu i gotovo. A to nisi Ivana, nisi trebala da... Lagala. Zašto si to krila do sebe? Šta sam ja bio tu? Zato što nisam bila sigurna. Misli, ti si budala, ti ja sam dao pare, jesti ćeš da ću ti. Ja sam dao pare 6 godina i koliko 7 mjeseci. Sad nek ti vrati pare. Normalno. I celo vrijeme su me pretili da će me tužiti. Cijelo vrijeme su prijatelji tužići, jedva čekali alimentaciju. Zahvaljujući Pinku, znači sad smo utvrdili. Za tebe je dobro i za nju, nije ni njoj, ali teško za detetu. A ti znaš koja je teška, nisam tako dana. Detetu je najtjeća. A to nije htjela da ide, da se ide gore u Lešnicu. To je razlog. Ma nije to. Nije to.
Izvini. Nije to, nemoj vređati. Da. Ne vređam ništa. Ni dvoje ne pričaju i nemoj vređati nikoga. Svi ste rasplakali. Priča je završena. Ona nikad nije imala životnika. Ona nek se potrudi da vidi. Hvala Bogu, stavili smo tačku na, na moju najveću životnu grešku. Ispravio sam tu grešku. Da sam kurva. Kad ne daj Bože, dijete. Zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Duško Matić nije bio biološki otac. Poštovani gledalci, gledali ste dokumentarnu emisiju DNK. I to je ono što je sigurno. Mirna. Šta on kaže nije dobro, ima 100 drugova? Tunjava, pa oće da vara, prevarla je. Tunjava, oće da vara. Nije nju upoznao kao devojka, da mu bude. I ona ga odmah na startu prevarila. Pa što mi nisi to rekao? I posle ostali drugovi. Ona je plakala da mu bude drugarica, da se ne razilaze, budimo drugovi. Tak se vodali, ja kažem. A kako su to drugovi, a onda napravili dete? Ne znam kako, jel se to... Pa iz drugarskog, otko znam, išli su na plažu, išao njoj na slavu, tamo vam, družili se ovdje. Pa jeste vi imali drugove da ste išli na plažu, pa ste... Kao drugarica, pa nije, zna se to, ali sad ta vremena, šta ja znam kako ona... Ona je njega volela, meni je rekla da se zaljubla i da ga voli. Uh-huh. On nju, kad dođe ovdje s njome, da. On kaže ovo mi je drugarica predstavi, ona kaže devojka, smije se. On nije devojka, drugarica, znaš, jesmo... A što on, on kaže da ona nije, ni ovaj, da nema ni dušu, ni telo, ni ništa, kaže to on bila neka strast. Da. Sad ja ne mogu da shvatim u šta se on to, ta strast, šta je probudilo tu strast? Pa nije mogao da je voli, otko zna. Nije mogao da je zavoli. Pa to, možda zbog tog to jako razne. Zanimljivog izraza tunjava. Kaže se, to je baš interesantan izraz. Pa, onako... Kao, na primjer, kuvana noga je od kokoški zlonca. Ne misli ja ni na šta, ona baš i briga, opušteno, onako... On je vatra, on je rasterećen. On je vatra. A vi ga traži, on je živa, svjesna. A ona je mirna, ona će ceo dan gledat TV i tipkati telefon, dete nek ide kud hoće, radi šta hoće. Malo su ga napustali, ja se napred izvinjavam, imat ćete priliku da vidite. Da. Mali lupeta i to. Lupeta? Pa bi želela ja da... Pa jel vi mislite da li je to njegovo dete ili šta bi misli? Otko zna. Koliko li ona njega varala? Kako te tunjave uvek nađu, te zvodne? Ajde to mi objasnite. Ona je meni ne, lepo, ovo. Ja sam je pitala kao majka. Ivana, sine, kaži mi lepo... O čemu se radi? Je li njegovo ili nije? Da. Ona je rekla da je imala nekog dok je, na primjer, s njim bila. I aj sad vi meni objasnite to. Kako to? Imala i u tome nije ni ona sigurna. Kako to ide? Šta vi mislite u životu? Kako? Kaže, bila sam, imala kako? Sam. Kako? Pitam ja kako? Kako? I ja se pitam. Te tunjave stav... Šta je to? I meni to nije. Zašto se vama zgodi? Znači ja... Narod priča ne zatvara. Jeste, ja neću da je blatim i ništa, znači... Ali narod više priča nego što će... Mnogo više nego što će ja reći sada. A tvoja majka i tvoja porodica, šta oni kažu? Jesu oni nju upoznali? Pa jesu, jesu. Znači mi smo u fair odnosima, mi smo... Znači, i dalje ste drugari? Ne, mi smo u normalnim odnosima, samo... Mi smo drugari, ali čisto drugari, nema više ništa... Znači, kao nekad, znači, to što smo se zezali. Da. Znači, to što je bilo, bilo, znači. A kako se tako zezate neka i onda veza, dođe... Neka bez obaveza, drugarski, eto, znaš, to ona mene iskoristila. Ona je želala da se uda za tebe. Želala se da za mene time što će roditi dijete da... A volela te ona, znači njoj to nije bilo zezanje. Pa možda me volela, ne znam, znači. Moguće. Znači, klasično ono iz filmova što se čuje, uvatila te na moguće, dete. Moguće, stvarno, da me voljela i to je to, znači, uglavnom, htjela je da me dobije na taj način, ali nije uspjela. Pa, ali vidiš ti to dete? Pa, idem, mjesečno, znači, idem, znači, ja malo poštujem, znači, kao da je moj, sigurno, znači, tako ga poštujem, znači. Da, a ja kako, malo mi je čudno, kako se to poštuje malo dete? Kao a, poštuješ ga? Aj, ide se redovno, znači, obilazi se i... A znači, osjećaš neku ljubav ili kao pošto? Pa osjeća se, naravno. Osjeća se. Da. Naravno. Znači ja sam malog... Pa ali ga voliš to? Pa volim. Mislim, ja na primjer poštujem kasirku u prodavnici. Ako se utvrdi da je moj 100%, znači onda ću ga voliti još više, naravno da ga volim. Naravno.
A voli on tebe? Pa trebalo bi da ga voli. Zove me on... tata i znači... Pa ti misliš da si ti njegov tata? Pa nemam šta da mislim, vi ste tu da utvrdite, tako da ja... Ja sam osumnjičen, što bi rekla. A šta ti kažeš, doći će svi da pričaju moja porodica, šta oni kažu? Pa kažu, oni šta mogu kaži, još gore nego ja, mislim. Oni misle da ona promiskuje tebe. Oni misle sigurno da mali nije moj. Pa liči na tebe. Pa slabo, slabo nešto. Slabo liči. Mhm. Aj zovi majku sad da pitam i nju. Molim te. E, majka, aj sedite. Evo majke. Sedite. Mnogo vam je zgodan sin. Može ovo. A to sam da uvijete ime. Najela sam ga, žrtvovala sebe, svoj život za njega. Sama sam ga gajala. To genetika, kako je povuko da bude tako zgodan? Sama hrana, otac je umro kad je imao 3 godine. Joj. Pa li bio zgodan taj vaš muž? Pa jest. A ta njegova devojka, ona zgodna, lepa, drugarica? Pa dobro, dobra je, na koje mir. Svi pričaju. Celo selo. A čije je dete, to ćemo mi da kažemo. Dokumentarno DNK. Ja sam Duško Matić i želim da proverim da li sam otac jednog deteta. Da otklonimo sumnje, da znam da li je mali moj. Ja ne znam što on sumnja, ja sam samo s njim bila u vezi. To vreme. Dok smo bili zajedno 3 godine. Na neki način je to bila moja greška, ali mnogo velika greška, očigledno. Bez obzira na ishod, jer ja sa tom osobom nemam plan neki. Tako da, mislim da je velika greška. Duško je ološ. Uništio mi je život, eto. A mogla sam da se udam. Pa to je bila prljava igra, to je bila jednostavno na sačekuša, kako bi rekao, znači terala vodu na svoju vodenicu da bi me dobila, rodila dijete i to je to. Napustio me je. On je meni obećavao da će da me ženi. Sumnjaju svi moji da dijete nije moje više nego ja, znači to je sigurno. Ja sam rešio da vas pozovem. U stvari, stričevi su me nagovorili na to, znači da pozovem ekipu DNK. Pa ne znamo da li je njegovo dete. To će da se utvrdi. Ne mogu da budem sigurno da kažem da jeste i da nije dok se to ne utvrdi medicinski. To je moje mišljenje. Pa ona je žena nezgodna. Radodaljka. To je najkraće. Pa ja mogu reći da je više leteća žena, ta žena, da je leteća, nije neka prava domaćica. Radodaljka ne može da odbije posao. Stoperka dobra. Pa najbolje bilo za Duška da on zna da utvrdi se čije je to dete, da li je njegovo ili nije. Duško buduća s njom. Je nikakva. Kada budem saznao, tačno će znati kako i šta dalje. Ja sam sigurna da je dete njegovo. Ako je njegovo dete, možda se nadamo lepom. Ako nije... Nije ostalo, sve krasi. Jeste za kao piće, neko sad možda je... Nemojte, sad moramo da radimo. Dok mama sprema kafu, da se mi malo ispričamo. Može. Prvo ću da pitam ovako, možemo na ti? Može, naravno. Da li treniraš kao konj ili koliko treniraš i da li uopšte treniraš? Jer imaš ta ramena, trapez, to telo. Pa nije ništa naročito. Znači nekad sam vežbao karate, sad rekreativno malo. Biciklo i plivanje, tako fizički poslovi. Da, ništa naročito. To je baš dobro jer ja vidim to su lepe da... ruke, ramena. Pa nije to ništa, pa nije da se skinjem da se doteram. Malo da se sredim za leto. Kao, pa ovo nije sad sređeno. Pa nije to ništa, to je tek početak. Početak? Da, ja bih baš volila da sam na tom početku, ali dobro, nema veze. Nije sve u fizičkom izgledu, mislim, to. Nego ima nešto i... Da, ima nešto i to, mislim.
Gde i ima nešto? U duši i ono, naš, u pameti. Pa jesmo mi došli ovdje zbog te žene koja je imala nešto u duši i pameti ili je bila dobra riba ili pa kako? Pa nije ona imala ni u duši, ni u pameti, tako da to je bila moja greška, znači. A hoću sve iz početka čujem. Gde su sad svi ti ljudi? Ko je tebi rodio to dete? Pa rodila mi je prijateljica tadašnja, drugarice, kako bi ja to rekao. To je bila, kako prijateljica rodila ti dete? To je bila druženje, onako, bez veze. Ne razumem, bez veze druženje, a ona ostala u drugom stanju. A eto, ozbiljno, znači, to je bila druženje, znači, bez obaveza, onako, i sad ona je... Druženje sa seksom? Jeste, jeste, i ona je ostala, ona je željela da me dobije time što će rodi bebu. Aha. I ništa, znači, ja se nisam se ženio s njom, to je to, znači. A pre koliko se to desilo vremena? Pa, ne puni 7 godina. Šest godina, 7 mjeseci. I koliko ste se vi tako družili pre toga? Pa, družili smo se možda 2 godine, možda tako. A što ona nije bila tvoja devojka? Pa, to je bila nešto nezvanično i nešto onako bez veze, znači, to je jednostavno strast, ništa više. To je bila bez veze, mislim. Moja greška je to bila jedna od većih greški života. A jel ti misliš da to nije tvoje dete? Pa, ja naravno sumnjam, znači, Pa ona ima puno prijatelja bez veze ili? Pa ima, bila je, čuo sam neke priče o njoj, tako znači... Kakve? Pa to, znači da je imala njih, tako, njih pored mene, znači imala još njih i tako da... Muškaraca, drugara? I pa to, otkud znamo, tako da sumnjiva mi je bila... A ko to priča? Pa priča je narod, narod priča. Svak na svoju stranu, doviđenja. Ništa drugo. Doviđenja, prijatno. Doviđenja i prijatno. Dokumentarno Duško Matić. Dobar dan. Što je lepo, prosto mi žao ovako da gazim po... Bolje se našao, po ovom belom cveću. Malo cveće. Bele rade. Znate, ali ne moram ja da si izlo. Ne morate. Dobro. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Dušanka. Dobro, drago mi. Došli. Kako ste? Baš mi je drago da vam da vas vidim stvarno. Kad ste vi tu, dobro sam, znači, očigledno da smo bolji. U javnost, inače vas gledam preko TV-a. I kako vam se sviđa? I uživam u vašoj emisiji. Odlična emisija, znači, ako ima još dobrih emisija, nije to jedino. Jako divno. Znači, ima lepih emisija baš. Koje vi volite emisije? Najviše DNK i od srca, što rade kuće. Aha, baš mi se mogu. Tako, mislim, sad ne mogu setim. Pre kamerama svega. Ajde, izvolite. Ali imate tremu? Pa, imam malo tremu. Zato se ljuljate. Ajde. Nemojte da se ljuljate, to proći će ta trema. Dobro, izvolite vi mene. Ajde, da se smestimo. Ali pre nego što sednemo, ja mogu da vas zamolim da stavimo negde, imam ja moj punjač i telefon, pošto ja nemam dobar telefon, svi ovi imaju iPhone, ja nemam, imam samo, hoće radi na moj punjač. E, tu ću ja da uključim. Dobro. Tu ću ja da uključim. Da. I mora da se utiša zato što neće. E tako, sad se on puni, ima onaj grom. Znate, ja dok ne vidim grom, ništa. I kako da dobijem ja iPhone ko one što imaju kad ja nemam iPhone? Nadimak. Ja imam taj stari telefon, ali možda nekad budem imala iPhone. No, to se dobija reality, očigledno. Da, ali pošto su ti reality svi namešteni, a mi smo dokumentarna emisija, nije ništa namešteno, znači nosi se telefon koji ne radi samo na određeni punjač pun. Nema se. Pa nema se, šta da se. Da. Ajde. Ako živimo taj naš život koji naš, ja što živim u malo. Svako svoj život živi. Ajde, ja ću ovdje da prođem, ja, valjda tako treba. Izvinite malo, gadi. Ne, ništa, mogu ja sam sad malo smršala pa mogu da se provučem. Nemojte samo da mi zamerite, malo mi izakana torbica. Evo vidite, ovdje sve ovo. Ali dobro, nema veze, lepo mi se izlaže. Ja nosim lepo, kao da je... Sve lepo. Nismo E, pa to, ja nosim sve kao da je preskupo, pa da. To vi samo da ubijate vreme nama.